dosh ljudi novi video na kanalu Rode HD. On klip puramo knowledge serijala škola, u slučaju biologije za peti razred, dakle oprašivanje i oplođenje. Prvo počnemo. Oprašivanje je prenošenje polena sa prašnika na žig tučka. Oprašivanje se može vršiti životinjama, vetrom, vodom i čovekom. Ređe je zastupljeno samo oprašivanje. Cvetovi koji se opražuju vetrom ili vodom su neugledni, bez jarkih boja i mirisa. Cvetovi koji se oprašuju insektima su jarki u boja mirisa da bi ih privukli, a insekti na cvet dolaze da bi pokupili sok nektar. Oplođenje predstavlja spajanje muške i ženske polne ćelije koje se dešava u plodniku tučka. Iz oplođenja jajne ćelije nastaje klica iz semenog zametka seme, a iz plodnika plod. Obnavljanje. Šta je oprašivanje? To je prenošenje polena sa prašnika na žig tučka. Kako se može vršiti oprašivanje? Može se vršiti životinjama, vetrom, vodom i čovekom. Kakvi su cvetovi koji se oprašuju vetrom i vodom? To su cvetovi koji nisu jarki boje mirisa. Koji su cvetovi koji se oprašuju životinjama? Zašto su cvetovi koji se oprašuju životinjama jarki boje mirisa? Da bi privukli insekte. Šta predstavlja oplođenje? Predstavlja spajanje muške i ženske polne ćelije koje se dešava u plodniku tučka. Eto, to bilo to što se tiče oklipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao.